Dobar dan, dragi prijatelji. Evo, konačno je pala ta dugo čekana kiša u Grčkoj. Bar ovde na Halkidikiju, ne znam za druge delove. A vidim jutro onako, pa dobro, u Grčkoj tokom leta retko kad da se desi da padne kiša, a da nije ujedno i nevreme, oluje. To ovde nekako ide obavezno jedno s drugim. I bilo je onako prvo nešto nije nešto toliko mnogo slutelo na to. Ili slutelo. Bili smo na plaži sve regularno do kraja, do već koliko je bilo 8 sati. Tu se samo onako malo neki oblačići nazirali, ali sve jedno ništa. Međutim, posle nakon što smo se stigli kući, istuširali se i kao tu seli malo na terasicu, vidimo preko puta na Sitoni, odnosno iznad Sitonija kreće da seva. I ja sam kontao da tu ima još dosta vremena dok to od Sitonija dođe do ovde, a nekad i ne dođe, nekad se kompletna oluja zadrži na Sitoniji, na Kasandruju ne dođe, mnogo češće tamo čini mi se bude nevreme nego ovde. Sandri, i međutim vrlo brzo je krenuo da duva neki vetar, pa smo morali ona standardna procedura skupljanje tendi, skupljanje svega sa terase, dušek je morao da se unese, kako se zove, štrikovi za veš, ili već kako se zove, oni stalci. Ali dobro, to smo već manje više, što bi sa stručnom terminologijom reklo, to je već spada u standard operating procedures, tako da nije to nas više retko kad može iznenaditi tako nešto. I nadam se, mislim, zašto sam sve ovo počeo da pričam, nadam se da je ta kiša uspela da pogasi ove požare koji su besnili prethodnih dana. Ovde u bliskom okruženju ne toliko ili ne uopšte, istina. Naravno, Evija, Rodos, severna predgrađa, Tine, Bebeše još sam čuo. Pa čak vidim da je neko napomenuo da je na Sitoniji bilo, istina, ja nisam vidio nigde tim sa Sitonije ili tako nešto moguće. Da je bio neki lokalni požar koji je relativno vratno posao saniran. Ali mada evo, što se kaže, tako je to u Grčkoj. Noća s kiša i jutro čim je svanulo sve suvo, to nema, še ovde bi moralo ne znam koliko kiše da padne da bi se to osjeti. A i čini mi se da je više duvalo nego što je padala kiša, mada kažem vidim na Facebooku ili negde neke slike sa Jerisosa, iz Jerisosa u stvari tamo sa Atosa, boga mi je tamo bilo onako žešće, nevreme, baš je puštala i kiša i vetar i sve. Kažem, ovde više duva vetar, kiša je pala, ali ne sad u toj nekoj meri. Tako da, eto, u svakom slučaju, nadam se da je to to. Mi smo ovo privremeno zahlađenje, mada nadao sam se da će biti iskreno neko ozbiljnije zahlađenje. Ali dobro, par stepeni jeste malo kao popustila vrućina. Iskoristili da skoknemo do Soluna, to jest upravo koristimo da bi skoknuli do Soluna. Jer je po prognozi nešto trebalo ta kiša da padne jutros rano oko 5, međutim pala je daleko, daleko ranije, još sinoć praktično. Ali nema veze, prijatniji je već vazduh, tu negde između 31-32 stepena. Tako da, skroz je to okej. Evo, upozoravaju me da ima radara, videli smo ga i tamo kod hotela Palini malo pre. Ograničenje 100, ali sam ja spustio na 80, zato što valjda, kod nas je bar to tako, kod izlaza sa autoputa, tu gde su ovi nadvožnjaci, tu je obično ograničenje 80. A evo ga, baš se vidi da je spremio radar. Mnogo, mnogo više ima sad radarske kontrola nego što je to bio slučaj ranije. A evo ga, ovaj Rumun, boga mi se ne obazira previše.
tamo, to o čemu pričam, kod hotela Palini, nikad pre ove godine nije bilo, ma nigde drugde ih na lokalnim tim putevima nisam vidio. Dobro, mada taj deo se smatra magistralom, zato što je ovaj autoput ide samo tamo do Kalitea, odnosno do onog kružnog toka između Kasandrije i Kalitea, a posle ide onaj put pored mora, koji mi ga zovemo magistrala. Tako da može da se kaže da jeste neki magistralni put. Ove godine smo inače na letovanju nešto manje aktivni nego ranijih godina. Manje smo bilo, mislim, u suštini sve smo i obišli ovde na Kasandri, stvarno ne znam šta bi sad mogao neko da mi kaže, a da nisam već bio tamo. Ali eto, nismo išli čak ni tamo do dna prsta, do Paljurija, onaj novi hotel Mirađo, ima onaj Navagos Beach Bar, nije loš. Pa čak nisam išao ni do, kako se zove, Porto Valice, jesam do Pevkohorija, i to je otprilike bilo najdalje na tu stranu što smo dobacili. Čak nisam prebacivao ni na drugu stranu prsta, do Sivirija ili tamo do onih mojih nekih omiljenih mesta za podvodni ribolov, tipa Elani Bay ili Hotel Mendis. Ništa od toga, znači ne smo se ovde držali strogo lokala. Pa čak ni do Putideje nešto nismo išli. Ajde do Putideje, nego ni do Fokeje. Ni do Afito se čak. Jesam ja nešto početkom leta otišao. I dan po sam. Ali dobro. Nešto nam je ova godina bila više pogodna za kuliranje nego za mnogo istraživanja i vožnje. Ali eto sad konačno malo da presečemo do Soluna. Naravno ne zaobilazni Kosmos. Pa i onaj Mustakas tamo blizu, kod Ikeje. Ja volim da svratim i onaj kod Sovolos, moram da priznam da malo pogledam šta ima novo tehnike. Još jedna specijalizovana radnja, tamo je blizu za taj podvodni ribolov. Mislim, generalno za lov, ribolov, kamping, sve od toga, ali mene konkretno interesuje. Pa i ronjenje, diving, ali mene konkretno interesuje taj spearfishing. Ali iskreno nismo se nešto ni bunili što smo bili malo više pasivni, nekako nam je to baš leglo. Malo jeste onako naglo, mora se skrene. Malo čudno taj izlaz deluje za ovu šelovu pumpu. I onda ovde uključenje na autoput. Ranijih godina to nije bilo, tako da je ova pumpa bila prilično izolovana. Ali tako to u ovim našim zemljama, polu neuređenim, administrativ, mislim, može da vam ladno biznis propadne zbog neke odluke administrativnih vlasti, da oni sad tu trasiraju put, a da ne predvide isključenje, odnosno povezivanje sa postojećim infrastrukturom. Na zapadu se to ipak ređe dešava tamo, ipak pored svih, naravno, i njihovih mana i tako dalje, ali pravna država ipak principu funkcioniše i naravno i administrativne vlasti se boje odštetnih zahteva. E sad ovdje su oni radovi na putu, pa će vjerojatno da se stvori jedan čep, ali taman malo da usporimo i razgledamo Mudanju, odnosno Potideju. Nea Potideja. Kad smo već toliko usporili, onda mogu malo i da pomerim kameru, da snimimo taj deo tu. Tu sad ćemo uskoro preći preko
onog mosta preko kanala kojim je ovaj spojeno ovo more sa istočne i zapadne strane Kasandre. Tako da je Kasandra de facto pretvorena u ostrvo, isto kao i što je Korinskim kanalom Peloponez pretvoren u ostrvo. I evo ovde počinje taj kanal, baš kod ovog hrida, kako se ovo zove. Ovaj. I sad i tu ima nekih plažica, evo ovde recimo da, plažu pod ideji smo bili, ali na onoj plaži recimo tamo nismo bili nikada, ali nisam nešto ni vidio da je mnogo neophodno otići. Ali evo što se kaže da snimimo kanal. Mada svi koji su bili ikada na Kasandri znaju prelaz preko ovog mostića i ovaj kanal. Ovo se interesantno, ovom ulicom se isto videlo, tamo more s druge strane. Nego obično se ovim kanalom projuri onako brzo, mislim preko ovog mosta. Pa ovaj, ne stignemo ovaj, nikad nešto da snimimo, ali... Ove prošle godine, čini mi se, sam bio baš tu nešto u Potideji i ovde ispod mosta, malo niže. Neki lik se spustio dole do kanala, da li je previše popio, da li je nešto... Ima neki problem druge vrste, psihičke, ovo ono, pa se tu skupila neka, da li je pokušao, ne znam šta je ovaj bilo. Nisam ni hteo da se mnogo udubljujem, ipak sam na odboru. Pusto, puno se tu skupilo lokalnog življa, tako da sam vidio da je situacija pod kontrolom. Pa se nešto nisam mnogo ni ovaj uzbuđivo. A evo, kanala tamo. Ovo se vidi od druge strane. Nisam znao da će oliki baš čep biti. Dobro, dragi prijatelji, eto toliko za sad. Veliki pozdrav, pa se čujemo skoro ponovno.